Sani, bre, nima, nemoj da se mjeriš. Šta je s tobom, bre? Ti pričaš koja si nazvala muškarca ko kome treba ljubav da dokaze. Mima, naljutit ću se na tebe, neću ću govoriti. Ja ti sad kažem da neću progovoriti i ozbiljno. Mima! Vidiš kada da znači, ne treba da dokaže ljubav. Pa jedino nju slušao. Ti si njemu dokazala, vratila. Sam dokazala. Jesi. Jesi mu se vratila? E, ako ne krene. Ne, ne, ne dođi! Sad ću ona krenuti. Evo, rekli mnoj glavom. Čekaj, ajde! Ajde! Vidi kad te zove čoveče! Dokaži ljubav! Dokaži ljubav! Dokaži ljubav! Slomljena joj noga. Nećeš ti kod njega, to se Miljana, dokaži ljubav! Treba izvuk bebica da se ponižavaš. Ti dođi nam! Nema ni on da prepeva, ali ako sad gledamo, naravno da nećeš ti prepevati jezero, nego ako treba, ako želi nešto liko da dođe, izvoli. Gospodi, neka dođe. Miljana hoće da skoču. Skinula su prutiga. Kako su, kako je bezobrazno ova Marijana došla to da Lila i ja hoćemo? Znaš što ću se kako su bezobrazni? Znaš kako su bezobrazni? Ti Bartine ćeš dobit sigurno zašto nije došao. Ali što mi je dala mikrofon jedan pesma. Bartine mu ne ginu zato što nije došao. Biće, pustio si mene da sorim. Slušaj, znaš što će sutra? Slušaj, ćeš reći, znam da sam pogriješila i sutra je mogla se svaki put kad si napravila glupost prešla. A što je to glupost? Glupost je, znate što? Šta si ti sada prepoješ jedno? Pa ko je on tebe? Jel želi da ti pokuša te voli? Želiš? Doći ću. Vidiš tamo neko pokazuje neku ljubav. Prvo, gledaj sebe, imaš probleme koje imaš. Išla si gde si, išla i to je kraj. Nema to, za to zaboravi, Miljana. Oblači se. Ajde, te gleda tu neko da si ti gola, obuci je. Nećeš to da dozvoljavaš sebi. Ponižavala si se 3 godine, ovu godinu ne moraš više da nastaviš da se ponižavaš. Što se ponižava, ponižavao si. Ajde. Razumiješ? Sad tebi treba neko da dokaže ljubav. Ti si dokazivala svaki put svakom muškarcu i bebici i zoni. I to je kraj. Sad će tebi neko da pokaže. Bubica i... I to je sve. Trčok nove na glavu. Sutra će... Ajde, bebice! Ajde! Vjeruj mi. Ajde! Ako ne dođe, jebi mu mater posle. Ja ti kažem. Ajde, Miksi, fino, sad uživamo, da pjevamo, da se zezamo, a oni će da dođu. On baš, on je jedini muškarac koji cijelu noć stoji i gleda put vama. Evo, vjeruj mi, ja posmatram jer stojim tu cijelu noć. Ajde! Šta je s ovim drugim? Pa pliva, jebe mu mađe! Puši kurac! Vidiš? Ne treba ti ideš tamo, Miksi, vjeruj. To znam. Pa, e, pa ako znaš, onda... To bi mi mama rekla. Pa naravno da ne treba, razumiješ? Muškarac je taj koji tebi treba dokaže ljubav. Ti si svima dokazala godinama. Kako sam dokazala što sam sjebala sa Zolom? A dobro, naravno da si tu pogriješila, to svi znamo. Ali generalno, ako neko treba da dokaže ljubav, to su oni. Nećeš ti njemu dokaziva, dosta je bilo više. Razumiješ? Dođi! Hoću. Nemoj da plivaš u jezero, kajaćeš se. Znam. Šta rade ovi ljudi? Tri nervna sloma za dan. O papi, papi.